Brže, Molly, sad ćemo sve propustiti. O, veče je već počelo. Pogledaj kako su svi lepi. Wow. Ti kostimi, te haljine. Joj, oduševljena sam. U šoku sam. Svaki outfit obara s nogu. Da, upravo si. O, a ko je to? Došle su dve devojčice. Prljave su. I na sebi imaju prljavu i pocepanu odeću. Kakav užas. Svi im se smeju. To nije u redu. Jess, hajde da ih uzmemo i transformišemo. Šta misliš? Da, to je odlična ideja. Zalepila se za moju ruku. Kako odvratno. Ova lutka je sva u sluzi. Molly, šta to radiš sa svom lutkom? Pa ona ne leti. Jao, strašno. Moje lice, fuj. Svoje u sluzi. Došla mi ideja. Hajde da počnemo sa ovim planom. Dakle, za početak čišćenja lica. Hajde, moraš da se istoširaš. Idi, operi se. Hajde. Moraš sprati tu prljavštinu. Šta je to? Prljava odeća mi je na licu. Fuj. Kakva tuš kabina. Joj, njena lutka je već tako čista. A šta je sa mojom lutkom? Wow, sad si tako čista, odlično. I moja lutka mora da se okupa. Čak sam napravila kadu za nju. Napunit ću kadu vodom. A sada unutra treba da ubacim jednu bombu za kupanje. Aha, eto je. Ubacujem i... Wow, koliko pene! To je baš ono što mi treba. Super! Joj! Sad je moja lutka sva u peni. Okej, nema veze. Lako se sklanja uz pomoć ovog ventilatora. Gotovo! Sad je moja lutka čista. Uspešno smo rešile prvu tačku plana. Aha, svaka nam čast. Treba malo popraviti šminku. A šta nam je sledeće na planu? Taman šminkanje. Super, ja obožavam da se šminkam. Moja lutka već ima i svoje želje. Ali ja imam samo karmin. Okej, hajde da počnemo od usana. Jao, nešto nije u redu. I Jess mi se smeje. Hajde, pokaži šta si ti smislila. Ja imam genijalnu ideju. Pronašla sam prelepi kozmetički stočić za lutke. Ovdje moja lutka može sama da se našminka. Pustit ću je da se našminka sama. Kakav užas! To je grozno. Dobro, nemoj da se smeješ. Sad ću sve da popravim. Dakle, treba li ti pomoć? Mislim da treba. Daj da te ja našminkam. Napravit ću ti savršen make-up. Veruj mi. Još malo i eto. Postala si tako lepa. Okej. I ja ću da uradim super make-up za svoju lutku. Hajde da pozovemo stilistu. Ne, nemoj mene da šminkaš, nego moju lutku. Hajde. Pronašao je malecnu šminku. Pogledajte, to je tako slatko. Ne brini, moj stilista je profesionalac. Hajde da vidimo šta je uradio. Wow, moja lutka izgleda savršeno. Odličan posao. Da, zaslužio si lutkarsku platu. Hajde sad, gubi se odavde. Da. A šta je sledeće na planu? Frizura. To je odlična faza. Već sam smislila šta ću. Joj, moja lutka ima tako groznu kosu. Ja ću uzeti farbu. Šta? Ne?
Nemoj da se dereš, dobro? Možda zelena boja? Ne? Joj, dobro, onda crvena. Šta misliš? Odlično. Sad ću da te ofarbam. Ne? Sad ću da ispustim farbu. Ups. Jo, dođi ovamo. Daj da skinem to sa tebe. Pazi. Da vidimo šta je ispalo. Užas. Okej, nema veze, sve ću popraviti. Dakle, uzet ću sav moj zlatni nakit i istopiti ga. Gledajte, dobila sam savršenu zlatnu farbu. A sada umačem glavu moje lutke. I eto! Wow, kako je lijepo ispalo. Kosa ti je sada predivna. Ekstra! Jessa, šta si ti smislila? Ja imam Figaro za lutke. Sad ću da uvijem kosu moje lutke. Hajde da probamo. Aha. Ups, okinula sam. Joj, kosu. Oprosti mi. Nemoj da se ljutiš. Kako ti je cool kosa. Tako lepo sija. Divna si. Imam ideju. Hajde da dodamo krunu. Gotovo. I posljednji korak. Lep outfit. Šta to lutke žele? Outfit sa modne piste? Nema veze, ja imam ceo ormar sa haljinama. Naći ću ovdje sigurno neku odgovarajuću. Anita. Ne. Evo je. Savršena zlatna haljina. Hajde da je probamo. Dodat ću cipelice i mnogo nakita. Preslatko. Izgledaš predivno. Šta? Ne sviđa ti se? Ne znam. Hajde da dodamo malo volume na tvojoj haljini. Eto, sada izgledaš kao princeza, zar ne? Mnogo ti lepo stoji. Divna si. To je stvarno cool. I ja moram dodati nekoliko slojeva suknje. Da, hajde da probamo ovako. Tu će biti narukvica, ovdje ogrlica, a na glavu veo. Joj, ti si savršena. Molly i ja smo uradile nemoguće. Transformisale smo naše lutke i sad ih niko neće prepoznati. Svaka nam čast. Još uvek su tu. Sad će im vilica otpasti kad vide naše lutke. Ja sam rekla. Da, naše lutke su savršene, svim zavide. Wow, šta to leti pravo u sobu? Pa to je vatrena kugla, a iz nje se pojavila Gloria, devojka vatra. A šta je pored palo? To je ledena kugla. Iz nje se pojavila Emily, devojka hladnoće. Vas dve ste tako različite, ali obe prelepe. Ups, Gloria nije baš srećna zbog nove komšinice. Napravila je kućicu za lutke od lave. Izgleda stilski. A unutra je njena mala kopija. Cool. Imam ideju. Hajde da uzmemo vatrenu papričicu. Da probam. Kako gori. Sad ću ukrasiti kuću s polja. Napravit ću vatru između spratova. Milina, izgleda tako cool. Sviđa mi se. A šta to leti na mene? Čekajte. Hej, dosta. Šta je bre to? Ja sam odlučila da napravim kućicu za lutke. Napravila sam je sama od leda. Ispala je tako hladna. Sviđa mi se. Ali treba dodati malo snega. Kakva mi je lepa lutka. A
sada treba dodati ukrase na kuću. Da, tako je. A između spratova neka budu ledenice. Divno. A, čak sam se i naježila, jel znate? A, to je tako super. A ja ću koristiti ljuti sos. Od njega sve odmah izgori. Dakle, sipam ga u dvorište ispred kuće. Tako je. Gledajte, dobila sam super bazen sa lavom. Sada moja lutka može ovdje da se odmara ili da peče mančmelu, šta god poželi. Inače, to nam je omiljeno jelo. Pečem i mančmelu. Šta može biti bolje? O, divno. I ja ga obožavam. Ništa bolje ne postoji. Ekstra. To. I zašto si dobacila u moje dvorište? Hoću ovdje da stavim ledenu fontanu. Tako je lepa. I neka sve oko bude u snegu. A ovdje ću dočarati ledeno jezero sa labudom. A ovdje neka bude još više leda. Ekstra, sada moja lutka može da se vozi na labudu. Tako sam cool smislila. Baš ti dobro stoji. Moja Barbie obožava zimske zabave. Sve je ispalo fantastično. Zadovoljna sam. Gluposti. Dakle, treba mi više vatre. Inače, već duva vetar. Dočarat ću vatru. O, smislila sam. Treba mi ovo jaje. Dakle, šta je unutra? Ajde da ga bacimo na jedan od spratova. Wow. Lava i slatki zmajevi. Milina, sviđa mi se. A sad ću uzeti komodu i malo je prepeći. Obožavam vatru. Dakle, stavit ću to u sobu. Da, neka stoji ovdje. A preko torbu tu će stajati odeća. A još ću okačiti ogledalo i postaviti pistu. Eto, sada moja lutka ovdje može da se oblači. Ona ima najlepšu odeću. Da, izgledaš ekstra. I treba svuda staviti čili papričice. Gloria, prestani, ne radi to. Naša kuća gori. Moja Barbie ju je ugasila. Ej, zapalila si orman, moja Barbie. Kako si to mogla da uradiš? Ok, napravit ću novi. To nije problem za mene. I spalo je čak i bolje. Tu ću okačiti haljine. I stavit ću nekoliko detalja. Lepota. I treba mi malo snega. Razbaću ga po sobi. Gledajte, ispao je meda. Tako si sladak. Super. A tu će biti sto za šminkanje. Lepota. Mnogo mi se sviđa. Eto, sada moja lutka može ovdje da pravi frizure. Ili da se oblači. Ti si prava lepotica. Obožavam te. Uživaj, draga, sve je za tebe. O, da, fantastično. Oduševljena sam, svaka mi čast. Joj, kako je hladno ovdje zbog komšinice. Treba se ugrejati. Dakle, dodat ću vatreni prah. O da, savršeno. A sad ću ovdje staviti kamin. Pored neka bude tepih. A na njemu će ležati naša omiljena maca. Tu ću ukrasiti zid. O da, i obavezno treba krevet. Ovo će biti spavaća soba moje lutke. Kako je prijatno. I dodat ću još lampu od cveća. Lepota. Također mi treba komoda. Na njoj ću rasporediti omiljene stvari i okačiti portret. I treba svuda razbacati čili papričice. Da, sada moja lutka ima super spavaću sobu.
Moći će kvalitetno da se odmara. Odlično. Uživaj, malena moja. Volim te. Kako je to cveće? Baš lepo miriše. Malo ću ga zaladiti. Ups, čak i previše. Izvini, Gloria. Ej, nemoj. Okej. Ali smislila sam ledeno drvo. Sad ću ga zaladiti. Ups, sve se srušilo. Okej, nije strašno. Sad ću ukrasiti sobu grančicama. Da, tako je. Tu ću staviti krevet i rasporediti jastuke. Biće mnogo lepo. Pogledajte, jesam rekla. I obavezno treba kada. Jau, polomila sam savršenu kadu. Kako je to moguće? Moje suze su napunili kadu kristalima. Odlično, kako je to lepo. Dakle, stavit ću je u sobu i rasporedit ću omiljene teglice moje lutke. Tu ću staviti sto, a ovdje će biti klavir. Lutko, sad imaš novu sobu. Pogledaj, tu možeš svirati muziku. Da. A ovdje možeš da se igraš. A ovdje da se zasladiš sladoledom. Sjajno. A ja moram da začaram kuglu od lave. Neka cijela soba bude u lavi. O, da. Pogledajte kako lepo ispalo. Tu će biti logorska vatra i vreća za sadenje. A tu će odmarati naš omiljeni pas. Divno. O, kako ukusno. Super. Dakle, rasporedit ću hranu po stolu. Odlično. I treba obavezno muzički kutak. Hajde što pre da održimo koncert. Moja lutka ima tako dobar glas. Hajde, pevaj za nas. O da, kako super. Uživaj, draga. To je sve za tebe. Ne ide, hajde. Ne otvara se. Uspelo je. Dakle, sipat ću ovdje čarobni sneg. I gledajte, napravila sam ringešpil. O, da. A tu će biti gomilo čaša i treba mi ledena fanta. Odlično, sipat ću je u čaše. Gledajte. O, da. A ovdje će biti slatkiši. Sada moja lutka može da organizuje balove i da poziva goste. Ovdje ima sve za sjajnu proslavu. Baš mi se sviđa kako je ispalo. Gledajte, čak je došao i Glorin pas. O ne, čekaj. Šta se dešava? Jao, nije mi dobro. Šta? Tvoja Barbie je zaladila mog psa. Ne brini, moja lutka će ga odladiti. Nemoj da se nerviraš, Emily. Znam da nisi to htjela. Sve u redu. Hajde, smiri se i pojedi sladoled. Sve u redu, kažem ti. Napravili smo 2 super kućice, jel da? Da, 100%. Svaka kućica izgleda tako lepo. Sviđa mi se i moja i tvoje. Da, iskreno i meni. Obe kuće su baš